Gradski parlament u Nišu je većinom glasova odlučio da ne zaseda jer nema televizijskog prenosa. Od 32 u skupštinskoj sali, 27 glasalo je za odlaganje sednice dok se ne reši ovo pitanje. U toku je procedura izbora medijske kuće koja će da prenosi zasedanja. U pisanom skupštinskom obrazloženju se između ostalog pojašnjava da procedura oko izbora medija koja će da prenosi skupštinu još nije završena, tako da ovo zasedanje niko nije mogao da prenosi jer je prethodni ugovor istekao, a novi još uvek nije potpisan. Opozicija se slaže sa pozicijom da je direktan televizijski prenos potreban, ali nisu zadovoljni jer se sednica odlaže na dan održavanja. Ja smatram da je direktan prenos sednice potreban i apsolutno se slažem da sednice Skupštine grada mora da budu otvorene za javnost, ali opet ponavljam, neverovatno je jedna ovakva loša komunikacija između izvršne i zakonodavne vlasti. Na ovoj sednici odbornici su između ostalog trebali da raspravljaju i o imenovanju novih direktora javnih preduzeća u Nišu. Nezvanično saznajemo da ukoliko se završe sve pravne procedure, naredno skupštinsko zasedanje moglo bi da se održi sledeće nedelje.